Shrek je napravio takve balone. Zdravo svima, noća, mi smo u tematskom parku koji se zove DreamWorks. I ovdje ćemo, narode, da igramo žmurke. Tako je, ja ću tražiti i ako vas ne pronađem za 20 minuta, dobit ćete nagradu od čak $1000. Pravila su jednostavna i veoma je dobra nagrada, pa da li je to jasno? Jeste, a ovo su prostori koji mogu da se koriste. Madagaskar, imamo Shrekso, to je i soba kako dresirati zmaja. Kung Fu Panda. Evo ga! Pa, narode, vi možete pretpostaviti ko će pobediti. Ko će pobediti? Da mislite Ja ću ko bi pobediti. mogao biti pobednik? Ja ne mogu jer tražim možda Artur. Naravno da ja. Ako izdrži 20 minuta i David. Teritorija igranja je veoma velika, ali momci imaju samo 3 minuta da se sakriju. Što nije previše. Da li ste uključili tajmere da bi znali kada je 3 minuta isteklo, a? Pa, krećemo. Vreme je krenulo, vi se sakrite što bolje. Hajde. Gde bežiš, Arture? Ne znam. Idem u sobu sa Shrekom. Ja prolazim trenutno kroz Shrekovu sobu. Shrek, Ne plašim te se. Ćao. Ok, pretvarao sam se da idem u Shrekovu sobu, ali zapravo idem u potpuno drugom pravcu. Ukoliko se kriju negde kod vas, molio bih vas da mi kažete. Nemam pojma gde da se sakrijem. Ima mnogo mesta za sakrivanje. Narode, nisam siguran gde da idem. Tako da za sada samo razgledam teritoriju, tako je. Mislim da je to Shrekova kuća. U redu, narode, idemo po njih. Mislim da bi trebali da počnemo od Madagaskara. Iz nekog razloga mislim da su oni ovde, ali vidjet ćemo. Narode, tako je lepo ovde, ali nisam siguran gde su. Moguće je da pingvini znaju. Hajde da ih pitamo, narode. Otići ću na Madagaskar i možda tamo pronađem neka mesta. Još uvek vidim Artura kako hoda. Ne vidim ih, a vreme prolazi, narode. Bojim se možda da ih neću uhvatiti za 20 minuta. Vidite, mogu da se sakrijem tamo i samo da jašem i jašem i jašem. Jesi okej? Da? Mogu li da koristim telefon? U ovom delu ne, ali možeš ostati tu. Vidite, sve smo pregledali i nema ih. Moguće da su tamo negde. Hajde da proverimo, narode. Idemo. Ne znam gde da se sakrijem, ali moram negde da se sakrijem. Eno, Artur je otišao tamo, a ja ne znam gde da idem. Ovde sam našao neke daske i mogu da se sakrijem iza njih. Pa ću verovatno dotrčati ovamo do dasaka. Tako je. Zaista je mračno, ali i dalje je u redu. Mogu čak i da gledam ovde. Ovde je mali prorez. Nadam se da me neće izbaciti odavde. Ali ipak mogu da ispratim da li dolazi tata ili ne. I da pazim kuda su Artur i tata. Da. Tata je počeo da nas traži. Nije dozvoljeno. Izvini. Izbačen sam odatle. Mislim da ne bih mogao da sedim tamo. Pa sam ovde. Ima nekih stvari. I verovatno ću sada da uđem u neku od ovih zmija. Nadam se da mogu da sednem u zmiju i da će sve biti u redu. Pa, narode, pogledajte gde sam došao. To je Kung Fu Panda i nisam baš siguran gde da se sakrijem. Uopšte nema mesta. Uopšte mi nije jasno gde. Nadam se da tata neće prolaziti kroz ovo, jer ako bude prolazio, gotov sam. Pronaći će me. Vidite, narode, tamo nešto počinje. Kung Fu Panda je tamo, nešto se dešava. I ima malih rupa da vidim da li tata dolazi ili ne.
Šta? Gde sam to otišao, narode? Video sam ga kako dolazi. Zdravo. Artur dolazi. Brzo, dođi ovamo. Inače, video sam tatu kako malo izlazi odavde. A u čemu smo ovo? Trenutno smo u nekoj vrsti zmijske larve. To je džinovski škamp. Da. Da li je tata tamo negde? Da, video sam tatu kako prolazi tu, da znam. Idemo na Madagaskar ili Šreka, iako je tata u Šreku. Trenutno, otišao je tamo. Možda je Kung Fu Panda, Artur, zapravo u odelu, a? Nisu ovde. Sada ćemo da prošetamo pored te fontane. Tata je tu. Šta? Tata je bio tamo. Jesi ga i ti video? Ne, nisam. Mislim da je to bio tata. Ako to nije bio tata, sada nas ovde uhvati, ti ćeš biti kriv, okej? Nadam se da si siguran. Ne, Nisu ni za kamenja, narode, a vreme ističe. Da li ću zaista morati da im platim toliko novca za pobedu i da ne uspem da ih uhvatim na kraju? Gde bi mogli otići? ne znam ni jedno cool mesto da se sakrijem. Dobro bi mi došlo ovo. Vidite, Možda su ovde, hajde da proverimo. O, mudra kornjačo, da li si ih možda video? Da li možda ti znaš gde su? i sada sedimo ovdje i čekamo da ili tata prođe ili ne znam šta će biti, ali za sada samo čekamo. Bićemo ovdje neko vrijeme. Dakle, bili smo do glavne fontane blizu ulaza, a sada idemo u Šrekovo selo. Vreme je za Šreka! O, to su Fiona i Šrek, možda imam vremena da se slikam sa njima. Šta ako su to David i Artur, zar ne? Da. Dobro, idemo zajedno. Ako mene uhvati, uhvatit će i tebe. Ako te uhvati, uhvatit će i mene. Ne, ovdje je opasno. Mogao bi tamo da izađe. Ovdje je prazno i nema nikoga. Evo je Šrekova kuća. Bolje bi bilo možda to da posetim. Ne, samo smo u šetnji, to je sve. Važno je da kad šetaš ne naletiš na tatu i to je to. Ne sme da nas uhvati. Nikako. Verovatno sam sve video kod Šreka. Hajde da idemo u deo kako dresirati zmaja. Tako lako ćemo da osvojimo $1000. Da. Ako momci ne idu sa jedne strane na drugu, ovo je u suštini poslednje mesto. Trebalo bi da budu ovde. Gde mi tu idemo? Idemo ovuda? Ovde je tako mračno i strašno je. Beži, tata dolazi! O, vidim ih. Tata je tu, stvarno. Bežimo. Oni beže. Tata je tamo, beži. Beži brzo. Jel hoda ili trči? On trči. Ne, Narode, nisam siguran da li je fair ili ne, ali ja ih vidim kako trče tamo i ne znam da li je to to. moramo brzo da trčimo. Eto njih dvoje. Dva odjednom nisu se krili zasebno. Znači to je bio njihov plan. Vreme nije isteklo, a ja sam ih pronašao. Sad oni jednostavno beže, ne znam zašto. Videli smo tatu. I skoro nas je stigao. On trči. Eno ih. Izgleda sam pobegao. Ali Artur ima problem. On me je brzo vijao, a kad sam se okrenuo, video sam baterijsku lampu. Verovatno su trčali onuda i doći će ovde, tako da idemo da ih dočekamo. Sakriću se ovdje negde. Tamo je kočija. Da, bit će ovdje malo. Ne, loše je u kočiji. Očigledno je.
Dakle, drugari, uskoro će se svima isključiti sat i morat će da se jednostavno vrate na početno mesto gdje će saznati da su već odavno izgubili. Nadam se da ne vidi svetlo, jer je bio jako blizu mene. Ili je to bila moja mašta, ili je tata dolazio. Moramo brzo da trčimo. Narod, ovdje su nekakva vrata. Valjda ću moći da jednostavno čekam ovdje. Ali ako prođe kroz ta vrata, neću ga primetiti. Još uvijek nije tamo. Gdje je otišao? Narode, samo ću ih ovdje čekati i uhvatiti. Razvojen sam od Artura. Možda da pokušam da ga pronađem. Sada je veoma opasno hodati. Pogledajte ove balone. Dođemo ovuda. Šek je napravio takve balone. Ne, uhvaćen sam. Narode, konačno je uhvaćen. Kako? Zamka je uspela. Kako si me pronašao? Pa znaš kako, video sam te kako ideš iz daljine i rešio sam jednostavno da te sačekam. Šta? Čekaš me sve vreme. Ne baš sve vreme. Video sam. Ne, video sam te kad si bio tamo. Video sam te kako trčiš na Madagaskar. Video sam. Okej, priznaj mi sada gde je Artur. I ja sam ga tražio. Stvarno, ali zajedno ste se krili od mene. Da, video sam te dok smo Čekaj, koliko trčali imamo tamo. vremena? Još 7 minuta. Okej, idemo da ga pronađemo. Nadam se da će ovo sada biti laka pobjeda. Jurio nas je i jedva smo se izvukli. Još uvek ne znamo gde je Artur, a ostalo je 5 minuta. Sada već i manje od 5 minuta. Ovo je dobro mesto za sakrivanje, ali nikoga nije koristio. Pa narode, ostalo je još manje od 4 minuta. Nadam se da će barem Artur pobediti. Pa čini mi se, ali mislim da je to ipak nepravedno. Treba nam glasanje nakon završene partije. Pa ćemo vidjeti šta će biti. Učinilo mi se da sam video nekoga kako trči, ali posle sam ga izgubio iz vidokruga. Da Artur možda nije postao član bande Kung Fu Pande. Ne znam ni sam. Hajde da vidimo gde je. Ili je Šek ili Madagaskar. Ili ovde. Vidjet ćemo. Možda je tamo, kako si me našao? Pa veoma lako. David na sve načine pokušava da zaradi taj novac, ali moramo ga pronaći. Ne želim da dobije nagradu. U suštini, narode, šta ja mislim? Mogao bih da ostanem ovde i ostatak vremena da čekam da jednostavno istekne i da zaradim lakih $1000. Panda je nastupala prošli put kad smo bili ovde, a sada nema nikoga. Ne. Proveri sam. Okej. I nije ovde. Zaista se dobro sakrio. Narode, još minut i 20, tako da nema šanse da ga pronađemo. Ne znam gde je. 0. Verovatno smo već prošli pored njega. Misliš? Ne, to je samo zamka. Aha, zamka da se jednostavno vratimo ovde. Da. O ne, narode. Još samo 1 minut. Narode, mislim da sam poprilično siguran ovde. Ostaje još samo 1 minut i igra se završava. Šalim se. Još uvek me niko nije pronašao. Vidim tatu. Siguran si da ovde nema nikoga? Da, naravno. Nađi ga. Pa šta da radim? Ne bih znao. Tata je upravo prošao pored mene sa Davidom. Našao je Davida, rekao je da ja nisam ovde. Možda je ovde kod glavne fontane?
Možda je tamo. "15 sekundi. A. A. Aj, 3, 2, 1, 0. Šta se radi u ovom slučaju? Da se vratimo. Ajde. Dobro, narode, vreme je isteklo i konačno se vraćam kod njih. Gde je Artur? Dogovorili smo se da se ovde nađemo kad istekne vreme. Pobeda! Wow, eno ih! Ha, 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 ha. Ovde je! I da! Pa to je bilo lako, ja sam pobedio. Da. Sad si mi duže $1000. Slušaj, nisi pobedio jer ovo je žmurke, što znači, ako te vidim, ti si automatski izgubio. Takva je igra. Slušaj, ovo je bila ekstremna žmurka i morao si da me uhvatiš. Da uhvatim? Da, jurio si nas. U redu, narode, mislim da nije u pravu, ali ako ste vi na Arturovoj strani, ja ću mu dati $1000. Pobedio sam i zaslužio sam taj novac. Da li je pobedio ili nije? Uspeo je, da. Rekao sam, ako su naši fanovi za to da mu dam novac, ja ću mu dati. Uspeo je. Narode, molim vas, pomozite mi, zaslužio sam. Kako god bilo, nama je bilo veoma zabavno. Hvala vam svima na lajkovima i pretplatite se na kanal. Vidimo se!